Gde ste, ljudi? Šta ima? Evo, kod mene ništa, masam. Mami, sunim nos. A dobro je vreme malo. Sad sam tek ustao. Sad je 9:30. Nije. Da. Danas imam nastup. Ću zamoliti mamu nek mi snimi. A sad počinje jedan crtać. Pa ću zamoliti mamu da me snimi. Imam nastup, pa ću mamu pitati da me snimi. I ne znam šta više da kažem. Evo, ovo je onaj mali, čunovili roditelji. Ne znam da im da počne Sunđer Bob. Sad će. Aj, gledat ćemo malo ovo. Izvidite ljudi, nisam se naspavao. Lagao sam juče u 10 sati. Pa me boli stomak. Da, i vidjet ću mamu da me snimi. I to je to za ovaj video. Nešto više kažem, to je to za ovaj video. Ćao!